Poslednje dane ove jeseni u radnoj jedinici zelenilo javnog preduzeća Komunalac koriste da u skladu sa planovima za ovu godinu zasade što više stabala na različitim lokacijama u gradu. Nastavljeno je uređenje drvoreda od kompenzacionog bazena ka Poljskoj Rožani. Zamenjena su i oštećena stabla oko kompenzacionog bazena, gradskog kupališta i na Keju. Mi smo u prethodna dva dana zasadili 200 sadnica lipe, znači koje se ide u ovom potezu uzvodno uz Nišavu, znači prema Ržani. Tu smo sadili te sadnice, danas radimo zaštitnu, postavljanje zaštitne mreže od životinja. Zatim smo prethodnih dana smo sadili, inače zamenu, radili smo zamenu sadnica kompenzaciono, oko kompenzacionog jezera i pored kupališta, tu smo imali oko 167 lipa. Tako da mogu kažem da ovaj deo, znači imamo 300 i nešto sadnica lipe. Samo za ovu javnu nabavku izdvojeno je 2 miliona dinara. Ovo je izuzetno uspešna godina za radnu jedinicu zelenila javnog preduzeća Komunalac, čak rekordna po broju zasađenih stabala. Ove jeseni mogu da kažem smo imali stvarno uspešnu sezonu i ovo mislim da je jedan rekord da smo borili, jer smo zasadili skoro oko 1200, ako ne i više sadnica. Mi smo zasadili i otvoreni bazen koji ima i preko 200 sadnica, to ste bili, zatim ove razne nove drvorede po gradu, ali eto mogu stvarno se pohvalim sa količinom, znači sadnica koje smo zasadili i eventualno što mogu da kažem novo što će da bude, to je što nam ostalo, u stvari još jedna sadnja, to je ozelenjavanje parkinga u ulici Svetozara Markovića, tako da eto to nas čeka još samo ta sadnja i mislim da ovu sezonu privodimo kraju. Na kraju po ko zna koji put apelujemo da svi zajedno čuvamo ono što se zasadi, jer će u protivnom rad i trud zaposlenih u Komunalcu biti obezvređen.